Ovo je naravno zloupotreba i velika neistina, jer zaista svi ovi ljudi verovatno jesu na Tviteru, kao što je i Orlić, kao što su i još neki ljudi iz redova naprednjaka, ali ti ljudi nemaju nikakve, odnosno najbolje bi bilo da bude iskren i da pogleda komentare na moje komentare od svih tih koje je nabrojao, pa da vidi gde smo mi to, slični. Ja i dalje insistiram samo na pitanju gde nestaje godišnje milijarda evra. Pustite vi Twitter, pustite vi koga znate, koga ne znate sa Twittera. Narod hoće da zna gde godišnje nestane milijarda evra od kad je Zlatibor Lončar ministar. Vrlo prosto pitanje, a pitanje je postavio predsednik države. Dakle, samo dajte da dobijemo odgovor na to pitanje, pa onda da idemo dalje.